Zdravo, jarci, jarci su uvijek prvi, ja sam jarac. Tu nema pogovora, nijednog jedinog. I mene zanima što i onda kažem, verujte mi. Idemo da vidimo kakve su energije za ljubav, za jarčeve. Oh, konačno. Da li pomirenje, da li sastanci, da li se život pokreće. Vidjet ćemo. Uglavnom, od 19. januara počinje nova era za jarce. Inače, onako kako nije bilo 200 i nešto godina. Pokret. Daj da vidimo kakve su karte. Karta zvezde. 7 mačeva. Dugo im je trebalo. Kraljica pentakla, dobro je. Ljubavnici. 4 pehara. Vitez mačeva. 9 mačeva. Samo sekund. Ok, ovaj dim sam morala da riješim od cigarete. 5 pentakla. 8 pentakla. 5 mačeva, jao bože kako je lijepo krenulo. Paž pehara. Vitez pentakla. Zbunim se, radim veliku piramidu sad. Kralj mačeva. Karta mesec. Sad mi je malo jasnije zašto karta zvezde i 7 mačeva na to. Pa nema sreće bez ožiljaka, ljudi. To su one situacije kada shvatimo da nam je sve loše što se desilo, u ovom slučaju je to ljubav, donelo dobro. Možda u nekim momentima kad se okrenemo, ovo bonding, može lako biti dolazak sebi. Može dolazak do toga da budemo zahvalni svemu onome što nas je snašlo, onoj najdubljoj rani. Zašto? Sad ću vam ja reći zašto kad otvorim karte sve. Uglavnom, vi znate šta vama treba u ljubavi. E sad, bit će veza i vezica, ponudica ili uopšte za neke kombinacije nešto koje će biti na vidiku. Od svega što izaberete možete ući u nešto gde će biti nekog terača, ogovaranja. Da li vi imate strah od toga ili će biti ono masa priča o nama, vibracije. Može biti mlađi vazdušni znak, još ih ne poznajete, mada nije isključeno da, ali mislim da ne još. Oni imaju svojih 9 mačeva i svoje brige i svoje probleme. Nešto im je propalo na čemu su radili, moguć razvod da je u toku ili loš brak koji nose ili posao koji treba da ostave, nešto ih jako opterećuje i sad očekujte komunikaciju i pokret. Ti ljudi takođe kao kralj mačeva nose ožiljke i tajne sa kartom meseca. Svi mogući znaci su izašli, a najviše mi se čini da je ili vazdušni ili vazduh ili vodeni. E sad, ajmo dalje. Karta Hierofanta. Moguće da su te njihove tajne povezane sa brakom, sa nečim od čega su otišli. Da li je robija koju su imali pa neće da znate ili ih to koče u životu, neki porok koji su ostavili, da su bili zavisnici. Može biti bilo šta. Vredno je trač.
Znači, ako se vi plašite da će vas neko raskrikati o nekoj vašoj prošlosti, da znate da ovi vuku mnogo više. Nemaju vremena da brinu o tom vašem jer vuku svoje. E sad, to ne mora biti nužno loše jer prosto to nije ono što se tiče vas, jel tako? Ali sa 2 štapa usledit će razgovor o tome i to će se tako razotkriti. Tu je odmah karta umerenosti, odnosno neumerenosti. To je ona karta što upravo govori o toj težini ili o porocima. Znači nešto u čemu su bili neumereni i šta su pobedili sa 6 štapova. Znači izjasnit će se. Ja nemam nikog i ne znam ko bi mi mogu ući u život, ali čak izlazi i Škorpion. Mnogo karata je izašlo. Tu je karta smrti i novog početka, je li tako? 6 pehara. Ovo nije vaše čitanje, ovo je njihovo čitanje u vašem životu, samo da vam kažem. Ako nalete na tako neku osobu, samo da znate, ovi ljudi su stvarno ostavili iza sebe i otpočinju novi život, teško je. Očekujte takvog. Sad, ne znam da li će to biti neko koga treba lečiti pa ćete ga preskočiti, ali ovo je neko ko vam neće ulaziti kao buva u život. Da se brine o vašem životu i prošlosti, nego će imati svoje muke. Koje neće biti štetne za vas, što je najvažnije. Ajmo da vidimo šta ćemo pokriti. Ovi ljudi su radili na tome, imali prepreke i svašta. Lako može biti ili porok, ili zatvor, ili... Ne bih rekla da su stari, ali nikad se ne zna kako koga dohvati, ili tako? Ako su stari, onda ste sa njima imali tu sreće po 7 mačeva, nešto je propalo. Ali ne bih rekla da su stari. Ili ih upoznajete pa nešto imate predoći još i tih 7 mačeva. A također ima veze ono što smo rekli, hvala prošlosti što je bilo tako. Je li tako? A na kraju je također karta prošlosti. Kad pitaju zašto prošlost? Zato što su rane prošlost. Ne mora to biti osoba, to su rane, to su nezalečene stvari. Ajmo da pokrijemo šta trebamo. Kraljica pentakla, pokrivamo nju. Vitez pehara, 2 pentakla. Možda je mlađi, ali će znati da odigra. Možda će otići, ali će se vratiti. Možda je nezreo, ali će znati kako da vam nađe žicu. Kako se upoznajete, kako dolazite do njih ili kako se spajate? Poruke, pozivi preko posla, preko dokumenata, pisanja. Ovdje je vitez pentakla također nosi vesti. Kralj mačeva je uvek jasan, rečit. Ajmo da vidimo pokriti paža mačeva. Kralj mačeva. Za neke on može biti neko ko nije znao pa je sad naučio. A za neke on može biti delovaće, ono što sam rekla, kao malo, ali će porasti u stvari. Možda tim razgovorom, to direktnošću, ne znam. Ajmo pokriti kralja mačeva. Emperor, upravo to. Ne trebaju mi karte za ovo. I Emperor, karta smrti opet. Mogući, Jovan, Škorpion, svi su znaci izašli. Ne može ovoliko karata. Devet pehara. Ovo je bukvalno njihovo čitanje. Ovo nije vaše čitanje. Ovo skreće pažnju da ova osoba se je borila s nečim i izborila i nije ostala u tom. I sabraće se. Znači imate dobar materijal. Iako, zašto vam Tarot služi da vam skrene pažnju? Nemojte osakaćeni od prošlosti. To je ona karta za 27 mačeva. Nemojte osakaćeni od prošlosti da ih odmah odbijete, sačekajte, malo zavirite. Stavite štit, ali malo zavirite, vidjet ćete, ima tu lepog. Ajmo viteza pentakla pokriti.
8 pehara, ali ćete ih odbiti bar u jednom momentu. Ili će oni otići jer ih ne razumete. Eto, priča. Ajmo kralja mačeva pokriti. Jasno će se izjasniti i zatražiti dogovor spajanja. Ajmo kartu meseca pokriti, šta ne vidite? Da ćete pasti na ovo. Kraljica pehara. Karta snage i kralj štapova, 5 pehara. Strah da stvari ne propadnu. Bićete pod pritiskom. Ali Bože moj, plašit ćete se da vas opet neko ne namagarči, ali ovo nisu takve energije, samo da vam kažem. Samo da li ćete htjeti ući u ovo zato što je jako težak put. Oštećeni ljudi, čak mi najviše voda, vazduh, to sam i rekla, igraju ulogu. Škorpion. Škorpion, vodolija. Možda ih već imate u životu, ili tako? Savet, kralj pehara. Ne trebaju meni karte, ja vam kažem. Karta lude. To su one karte koje su izlazile pa ih nisam prihvatila. Vidite da mešam ovako kako mešam. I 9 pentakla. Ljudi, ovi će se sabrati. Ovi su počeli novi život. Ako čujete nešto o njima, sve to je istina, ali to je daleko iza. Ili se radi o tome da se ostavi. Nećete im vi trebati da ih ličite. Samo da ih ostavite možda na miru da prebrode šta imaju. Ili da se razvedu, ili da ostave poroke zauvek, ili da se oporave od zatvora, ili da smrt nekoga prebole, zato neće biti možda dostupni non stop. Moguće čak sa ovih 5 pehara i da nisu tu, da su daleko, da putuju često, nedostajani svakako. Da li su pored vas pa fale jer su tamo negdje svojom glavom. Osoba sa teškom pričom, ali koja ovo može sama da izgura, neće tražiti vašu pomoć da ih krpite. Dovoljno da ste tu. To je to, naći oni vremena za vas. Kako teško čitanje. Sad, znači prihvatite ovu ponudu. Ako vas ne šteti, nemojte iz straha odbiti. Jedino ako vam dođe neka budala pa da se ne zakače za vas. Ali ovi ljudi ako vas ne štete, osim što vas odbiju svojom tugom, to može biti dobra priča. Ajmo da vidimo čitanje za inače. Kakve su energije, koga zanima. Ja sam sad zapalila cigaru, znači ja sam u šoku kako je čitanje za jarce. Jezivo. Ovdje može da se vidi da li umete da stanete uz nekoga. Sad vi. Dobit ćete za uzvrat mnogo. Hajde da vidimo kakve su energije za inače. Uzburkane neke energije. Toplo, hot. Ovo nije za ljubav. Da vidimo kakve to akcije idu. Ako ste bili u nekoj stagnaciji, u tihovanju, u učenju, sad ide pokret. Imamo također kartu Marsa. Može da pogledate gdje vam je Mars pa da i to čitanje. Meni je u Vodoliji. 7 mačeva. Ne možemo 2. Odlično je kad su mačevi na početku. Samo da vam kažem. Toranj. Su mačevi na početku, to je znači nešto što se vuče. Vitez pehara, 4 štapa. Izvinjavam se, umerenost, odnosno neumerenost. Kraljica štapova. 3 pehara. Visoka sveštenica, dobar rasplet ljudi. Kralj mačeva. I ovo se može dovezati na ljubav, ali ne verujem.
To su čitanja svako za sebe. Ovo su vaše životne energije, može biti bilo šta. Ja vam kažem energije i primjere, a vi to sami morate smestiti u vaš život. Šta je šta? Bitne stvari u februaru, tako? Karta vraga, vaše čitanje, dobrodošli. Vaša karta. 9 pehara. Dobro. Karta sunca. Dva štapa. Grbu koju vučete, to ti se mačeva. 9 štapova. Grba koju vučete, verovatno, ili od početka februara, ili od ko zna kada, provlači se kroz januar, dolazi do februara, iznenada otpada. Znači, negde se sastavljate. Šta to može biti? Kroz učenje, kroz tarot, vrlo moguće, meni mnogo pomaže, kroz neku komunikaciju, to može biti učenje, rekla sam, rad na sebi, znači da vidite da je nešto što je bila grba, u stvari nije tako strašno, znate? Iznenada su nove ideje, ako je bio težak posao, čak i da je bio strašan, nema veze, otpašće sam. Iznenada, znači nov ciklus. I to je ona umernost, neumernost, to je obično krpelj ili neka napast ili neki porok, to je ono što ostavljate iza sebe, znači kao kraljica štapova. Vi ćete se usuditi, ako treba, gaziti preko svega i svih, jer nisu bolje ni zaslužili, da biste došli do svog cilja. Možda su ranije neki ljudi vas kočili, ako ste nekome pomagali, nekog izdržavali, ne znam, porodica, prijatelji, bilo šta, da uradite neke stvari, evo sad ćete se osloboditi. Visoka svešnica, ja sad znam. Znači sad me ne može ništa poremetiti. To je ono, neko otpadne, neko treba. Kralj mačeva, karta vraga, 9 pehara. Doći do neke istine, nekog saznanja, nekog dokumenta. Da ćete vi, po meni, služit ćete se svim onim jarčarskim i lošim oružjem da biste došli od tih 9 pehara. Da biste ostvarili svoj mir, u stvari, u februaru. Karta sunca, 2 štapa, 9 štapova, 3 pentakla. Savršeno ćete znati u februaru i videti ko će otpasti ili šta će otpasti. Također imamo i kartu umerenosti, odnosno neumerenosti. Imaćete smelosti da otkantate sve što vam ne služi, jer to više nije vaš put. Vi sa 2 štapa pravite nove spiskove, nove manifestacije, nove želje, možda život iz početka, mnogi počinju. I sa 9 štapova ne date ničemu da vas dotakne, što biste možda puštali pre. I sa 3 pentakla napredak, divljenje drugih. To možete samo vi znati šta je. Kao da ste zaglavljeni, dugo bili sa 7 mačeva na početku. I samo toranji. Hop, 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 idemo, čistimo, metlo u rukama. Ajmo da vidimo što ćemo pokriti. Ja kad gledam ovo svoje čitanja za inače, ja nikad ne mogu da skontam dok ne krene da mi se dešava. Šta je? Teško je sebi gledati u karte. I onda se nekako izvučem kad vama gledam. Ja imam jedan dek i uvek izvučem kao odgovor nekoliko karata. Jako mi je teško sebi da gledam. Jedino da snimim pa onda nakon nekog vremena, ali opet teško. Moram da zamislim da gledam nekom drugom. Ali kako kad gledam sebi? Pokrivamo kartu tornja i onda ovako kad radim vama onda se ogrebem za sebe. Karta tornja, karmički točak, to je ono što je gotovo. Jedan ciklus je završen, kočija, pokretanje. Jarci, dobre su vam karte.
Devet mačeva. Devet mačeva, da sve to može biti, na primjer, ako je posao ili ako je bilo šta, nemojte previše. Ako je provodno, bilo šta, znači samo pazite, nemojte previše, to vam se može obiti u glavu. Mogu početi stvari da se ostvaruju i da se događaju i onda da učini vam se da možete još mnogo više pa da se preopteretite. Budite spremni na nesanicu u februaru svakako. Znači kad je pokret, onda je pokret i baš će biti pokret. Morate stvarno kućnicu. Stvarno morate kućnicu. Znači setite se kako je bilo dok nije bilo toga ili dok niste mogli da se pomerite. Ajmo kartu umerenosti, odnosno neumerenosti. Neverovatno. Dve iste karte. Iz dva različita deka. Ovo je već upozoravajuće. Tri pehara. Kako bi ja ovo prevela? Znači, kad je umerenost, onda znamo šta je umerenost. Kad je neumerenost, ja obično to kao neki krpelj koji otpada, porok, nešto. Ali to ne bi sad ovako opisala. Nek jedna znači neumerenost, druga umerenost, a ova balans, prevazilaženje. Udruživanje, putovanje u grupi. Možete to protumačiti kako hoćete. Možda je više osoba u igri. Znači, umerenost se sastavljaju i tu dolazi balans. Neverovatno. Ajmo visoku sveštenicu pokriti. Paž štapova. Ovo nije ljubavno, paž štapova je dobar. U čitanjima za inače, nije baraba. 10 pentakla. Sitnim laganim koracima pokretanje. Sitni koraci. I onda samo ostvarenje. Ajmo kralja mačeva, samo da ne ureknem. Ne mogu pasti loše karte. Kralja mačeva, kralj pehara, paž pehara, emperor, 4 mača. To ću ja vama reći. Ako ste nekad imali velike i jasne snove, u ovom periodu dobijate manje stvari, možda manje novca, možda nešto drugo što niste hteli, ali to postaje vaše bitno u vašem životu. Zašto? Pa neće biti ovih 9 mačeva kako ste vi zamislili vaš život i te brige tolike, nego mirno kroz život s 4 mača. Moći ćete udahnuti. Moći ćete udahnuti dušom, što bi se reklo. Znači, ako ste imali prevelike ciljeve, sve ste vi to mogli ostvariti, ali to nije poenta. Poenta je da se ostvarite kroz ili nešto novo ili nešto što ste mislili da nećete nikad. Savet, kraljica pehara. Osam mačeva. Prihvatite život i izađite iz tog moda žrtve, posla, porodice ili bilo čega. Osmica mačeva govori o ženi koja je svesno tu. Zašto ona stoji ovdje između ovih mačeva? Odvezano se u ruke. Zašto ja povez prekočio? Ne vidim razlog. Znači može da stoji 2 koraka nazad, može čak i da izađe i da odveže taj povez i da ode. Znači svojevoljno ste ostajali negdje u životu do sada. Znači vreme da se pomerite iz tog moda. Nemojte sad jarac ko jarac, na primjer juri novac, juri uspehe, juri sve za druge, juri. Okrenite se onom unutra i izađite iz ovog moda žrtve, to je savjet. Izađite iz previše rada, izađite iz svega previše, idite ka svom miru. Finansije, ako krenu, jarac ko jarac uvijek mora imati para, ja ne poznajem jarca bez para, ja ni jednog jarca bez para ne poznajem, jarac da govna prodaje, on će imati para. Ne mora se obogatiti, ali ćemo uvijek prolaziti kroz ruke. Tako, upravo to hoće da kaže. Ako treba da prodajete i govna, ali da budete mirne glave i tu ćete imati. Razumete?
Lagano. Ovo može biti moje. Pa ja sam krenula samo s Taratom da se bavim. To je to. Pa, doviđenja, jarci. Srećno.